Zvezdan Slavnić sinoć je bio priveden u policijsku stanicu zbog tužbe njegove nezakonite supruge Ane. Kada su ga vratili na imanje, on je vidno besan krenuo pravo ka Ani. Prevrnuo je njen krevet, gurnuo je i povredio. Ajde dođi ovamo, ulao je Zvezda na nju. Ostavi ženu, imaš još 100 dana. Gde ćeš onda bez dinara? Možeš to sve drugačije rešiti. Idi da popričaš. Govorio je Miljan Vračević Zvezdanu. Naravno, tu mi je i mesto. Odgovorio je on, aludirajući na to da će ponovo završiti iza rešetaka. Za to vreme dok su ostali bili u Zanu, ona je kukala. Ne mogu da se pomerim, nije mi dobro. Jaukala je Ana. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.